Promo film o dvojezičnom odeljenju u Pirotskoj gimnaziji snima ekipa Medija Reform centra iz Niša. Osim Pirota, filmovi su snimani i u gimnazijama u Srbiji koje imaju frankofona odeljenja. Saradnja sa školama koje imaju frankofono odeljenje u Srbiji je korektna. Svi vole da na ovaj način promovišu to što, da kažem, specifičnost svojih gimnazija. U Beogradu čak postoji jedna osnovna škola koja ima frankofono odeljenje. Dogovori do duše idu malo sporije s obzirom na to da svaka škola sad ima specifičan tempo nastave, ali se uklapamo svi teže ili lakše kao što nalaže ovakva trenutna situacija u zemlji. Na ovaj način se promovišu specifičnosti škola i bilingvalnih odeljenja. Naši učenici se promovišu i na ovakav način, znači određenim kampanjama, određenim projektima, da još više razvijamo našu međunarodnu saradnju, da se naši profesori koji imaju dobar nivo jezika, francuskog jezika, sada usavršavaju, rade na didaktici, na različitim metodama, na samom radu, znači koristeći različite metode, različite aktivnosti u radu sa decom. Ovaj promotivni klip ne samo što će mene značiti, već će više možda i značiti samo iz školi, zato što pokazat će učenicima koliko je ovo odeljenje zapravo dobro i možda će i njima pomoći da pri odabiru srednje škole koje će upisati i konkretnog smera. Spot o nastavi u Pirotskoj gimnaziji biće na svim platformama u zemlji i inostranstvu.